Glumac i reditelj Semir Gicić, već poznat obrenovačkoj publici kroz ostvarenje Pinokio za odrasle, ovaj put je kako tekstom, tako i izvedbom dočarao nepodnošljive sorte ljudi. On je realne situacije i različite ljudske karaktere pretočio u beskonceptualni stand-up, a objasnio je i kakav je to vid pozorišne umetnosti. To podrazumeva da sam ja se školovao za jedno, radim drugo, živimo trećega, maštam o četvrtom. I onda sad kad vas neko pita jeste glumac, pošto ja živim i od pisanja i od režije, a završio sam glumu, onda ja da ne bi sad ja objašnjavao i da ja imam 10 poslova u životu, ja kažem beskonceptualan umetnik, jer inače nemam koncept i negde stvari koje radim su negde autentične, jer želim da ostavim neki svoj pečat, pa bio on dobar ili loš, ali nek bude autentičan. Publika u Obrenovcu je mogla da vidi jednu monokomediju. Monokomediju koja je nazvana beskonceptualni stand-up. Jer ja nisam klasičan stand-uper, nisam se nikad bavio stand-upom, ali ovo je monokomedija i ima teme, analizu ljudi, situacija u kojima se često nalazimo, koje mene nerviraju, a ipak ih volim i poštujem. Sve to Semir Gicić je poređao u svoj listi ljudi koji svojim ponašanjem ugrožavaju mir svakog čoveka, a njegova su svakodnevnica. Ja u stvari za sve te nesorte ljudske imam termine koje sam izmišljao. I ljudi koji vam nešto nagoveste treba da vam kažu, nikad vam ne kažu. I onda vas držaju u neizvestnosti potpuno nepotrebno. E, ja sam skupio godinama taj materijal koji nisam mogao da stavim u druge predstave. Dok sam rekao, napravit ću ja svoje veče i ja ću to da pričam, pa kom se svidi, svidi. Ja ne idem na komediju, da kažem ovo je komedija. Ovo je neka moja analiza ljudi, pa kom je simpatično, super. Upravo ta realna analiza različitih sorti ljudi nasmela je obrenovačku publiku, koja je u nekim momentima bila i u interakciji sa ovim glumcem. Semir se pohvalio dugogodišnjom saradnjom sa Sportsko-kulturnim centrom Obrenovac i direktorom Ivanom Jegorovićem, budući da je Pinokio za odrasle, čiji je autor ovaj mladi glumac, potekao baš iz Obrenovca. I kad smo napravili tu predstavu, ta predstava je zaživela. Znači da je saradnja dobra, da su kvalitetne obe strane i meni je drago i igrali smo tu predstavu dva puta u Obrenovcu, tako da mi nije stran ovaj teren i obrenovačka publika je fantastična, imate lep sportsko-kulturni prostor i sve ovo što stvarno radite, ne govorim i sad iz kurtoazije ili iz nekog kvaliteta, ne, ali stvarno ovde publika non stop dolazi i već može da ima izgrađen ukus, da zna šta im se sviđa ili ne, zna šta žele da gledaju i šta ne žele. Tako da samo nastavite punom parom i ako Bog da družimo se opet i bit će gostovanje i svega. Semir Gicić je jedan multitalentovan mlad čovek sa kojim imamo već dugi niz godina saradnju, dakle još od njegovih najranijih predstava imao je priliku da se iskaže na daskama koje život znači u Obrenovcu i ovo je jedan nastavak divne saradnje, dakle mogu slobodno kažem da je ovo jedan od retkih jako interesantnih stand-upa u novije vreme, dakle ove godine sigurno nismo imali ovako interesantan stand-up i ljudima drži pažnju širom regiona i siguran sam da je i naša publika večeras bila jako zadovoljna i da su uživali u bravurama Semira Gicića pred kojim je tek jedna lepa glumačka budućnost, ali i spisateljska i rediteljska, kao što sam već rekao, dečko je zaista multitalentovan i mi imamo čast večeras da ga ugostimo na obrenovačkim daskama koje život znači. Mladi autor i reditelj ponudio je Obrenovčanima jedan autentičan stand-up, bez, kako on kaže, viceva, jeftinih metafora, pevanja, igranja i drugog badava trošenja vremena, a publika je to nagradila smehom i aplauzom.